da. Nije nego nije dao. Ja sam bacio. Ne pravi slona od mene. Nikad je nismo završili za tri sezone, ni jednom do kraja. Kako? Nikad. Šta? Pa zbog ovako... Nije to materijalno. A ne veze, jebi kad sam krenuo. Prošli put je bilo vraćanje budžeta kad stignemo do kraja. Nije smjela, ima podlož. Za drugaru koji te najviše nervira, reci u 10 konkretnih reči kakav je on čovjek. Aje. Naporan, agresivan, dosadan, ljubomoran, sam rekao agresivan, bezobrazan, bahat, egoista, još tri mi fali, egocentrik, nadobudan, I... Bezobrazan. A rekao sam bezobrazan, ne. A nije zao čovjek, hajde. Ma to je mensi iritantan. Kraljina, patana, živjela ti. Ajde, nisam znao, ovaj. Pa nismo ni ime. Zašto praviš? Zašto ja? Silazi dole momentalno. Šta ti uradi pored čovjeka? Više se dobaca, tako da nemojte sa ciga. Moram da uradi nešto da si isto. Ovo sad, da li si bio zaraz? Ti je. Ovo ćete napraviti ljubav. Ti više ako je ovo sad video, znaš, dobi su kašti kao Florena sad ovdje. Čekaj. Idi odmah do spomenika Justin Biebera i odatle se požali fanovima ko i zbog čega te najviše povredio zadrus. Gdje je ta Justin? Da mi se tebi. Tamo je Bruno Mars, tamo je Justin Bieber. Jel tam? Evo ja da se požalim mojim fanovima, najviše me je povredila moja gospođa koja je počela da iznosi neke stvari iz našeg privatnog života.